Svi imamo snove. Sanjamo neki bolji život. Želimo da nas neko voli, da budemo srećni i uspešni. Težimo da ostvarimo svoje životne ciljeve, iako znamo da se neki od tih snova neće ostvariti. Možda zato što ih je jednostavno nemoguće ostvariti, ali češće zato što nemamo uslove da ih ostvarimo. Isto tako svi imamo probleme, ranice koje stičemo prolazeći kroz život. Nažalost, neki ljudi umeju da ih prepoznaju i spremni su da ih iskoriste protiv nas. Približe nam se, predstave se kao ljudi koji mogu da nam pomognu da ostvarimo svoje snove ili zacelimo svoje rane. I dok mi mislimo da nam pomažu, oni nam se zavlače pod kožu kao crvu jabuku. Obećanje boljeg posla, više novca, bežanje od života punog problema, ostvarivanje naših snova nešto je što neki ljudi koriste da bi nas namamili u nešto što odmah ne prepoznajemo. Tada je reč o trgovini ljudima. Trgovac kroz razne metode, laganja, manipulacije i obmane, uspeva da osobu iskoristi za svoju dobit. Tako da je pravo pitanje koja je onda razlika između iskorišćavanja i trgovine ljudima. U korenu ideja je ista. Eksploatacija ljudima zarad nečeg cilja. Trgovina ljudima je vrsta savremenog ropstva. Trgovina ljudima je ozbiljno krivično delo. Trgovac može da bude neko nama blizak, prijatelj porodice ili u nekim slučajevima i član porodice, neki poslodavac ili osoba sa kojom se dopisujemo na internetu. Cilj trgovca jeste da nam ulije lažnu sigurnost i očuva odnos lažnog poverenja koji će iskoristiti protiv nas kako bi nas doveo u situaciju gde mi njemu verujemo. Jednom kada počnemo da mu verujemo, trgovac poput pauka plete mrežu oko nas očekujući pravi trenutak kada će da ulovi svoju žrtvu. Kada kažemo trgovina ljudima, prva pomisao je da se ona odvija u mračnim, tamnim, zapuštenim delovima grada, a zapravo ona se često događa ispred zgrade, ispred školskog dvorišta, u kafiću, preko interneta, a da toga nismo ni svesni. Trgovinu ljudima nije lako prepoznati, ipak ona se ne dešava odjednom. Mnogo toga prethodi. Trgovci traže i brižljivo posmatraju potencijalne žrtve i uspostavljaju posebnu vrstu kontakta u vidu vrbovanja. Pretvaraju se da su tu da bi nama pomogli. Na primer, neko može da se pretvara da nam je dečko, da nas voli. Sve više trgovci svoj taj takozvani plen nalaze u online prostorima u kojem provodimo mnogo više vremena od početka COVID-19. Svoje informacije možete da sakrijete preko online otiska informacija koje izlaze na internetu kada ukucate svoje ime i prezime na pretraživaču. Podesite sigurnosni filter i pomozite svojim vršnjacima da urade isto. Postoji nekoliko grupa koje su u većem riziku jer trgovci u njima lakše prepoznaju manjak životnih prilika da zadovolje svoje potrebe. To su deca, najčešće devojčice, deca koje nemaju podršku okoline kao što su deca koje žive bez roditelja, ljudi koji nisu u mogućnosti da zadovolje svoje osnovne potrebe, ljudi bez krova nad glavom, deca koje nemaju dokumente, niti razumeju jezik, osobe koje imaju porodične probleme ili su već pretrpele seksualno zlostavljanje ili psihičko i fizičko nasilje. Deca koje je uskraćeno pravo na obrazovanje i oni koji su pod većim rizikom da stupe u dečije brakove. Preko 50% žrtava trgovine ljudima jesu deca. Trgovci ljudima godišnje zarade od 7 do 60 milijardi dolara. U našoj državi postoji nekoliko načina na koje možemo da pomognemo žrtvama trgovine. Jedan je da pozovemo organizacija Tinu i Astra, obratimo se SOS dečijoj liniji, Centru za zaštitu žrtve trgovine ljudima ili Centru za bezbedan internet, a možemo i da pozovemo policiju. Kada se zlostavljanje ili vrbovanje dešava putem interneta, treba pozvati Centar za bezbedni internet, čiji je broj 19833. Treba uraditi screenshot i blokirati osobu. Ljudima je nekada teško da drugima pruže empatiju za iskustva kroz koje ona sami nisu prošli. Čini im se da ako u nečemu nemaju iskustvo, to ne mogu da razumeju. Zbog toga se često dešava da žrtve trgovine ljudima često umesto empatije dobijaju osude. Na nama je to da promenimo. Žrtva je pre svega čovek, kao vi, kao ja ili bilo ko od nas. Zato nije samo važno da se edukujemo kako možemo da ostvarimo bolji život za sebe ili za nama bližnje, već je jako važno da prepoznamo
Da li nekome treba pomoć? Takođe je jako važno da kada se neko izbavi iz ovakve situacije, da im pružimo maksimalnu podršku, zato što njihove rane su još uvek sveže, a kada smo ranjivi, podrška je najvažnija. I molim vas ne zaboravite da žrtva nije kriva što je iskorišćena. Kriv je trgovac koji je lažno ponudio put do ostvarenja njenih snova. Jer izlaz uvek postoji.